Ja imam par drugara. Masturbator. Sram te bilo, jerk. Pored žive devojke, ovde lepe zdrave prave koja vapi za seksom. Obrazno. Daj, Darko. Koja vapi, on... On se igra sa lutkama i jedva čeka da gleda porniće, da napravi pornić maraton u veterniku. Kaže, sedne na ruku prvo da mu utrne i onda naš kao da bude... Bože me, a ne razumeš što da utrneš, šta je pornić? Pa kao da bude kao da je tuđa. Bože me, sačuvaj se konja, bože, bože. Aleksandra, si znala s kakvim si perverznjakom? Pa znam, rekao je on to meni. Šta, da jedna čeka da izađe napravi gleda porniće? Ja, bože, više šta mi kaže. A se očekivala da će, na primjer, reći muškarcima, muško društvo, muške priče, ekipa, da će reći kao joj, Aleksandra, ja ovde, ovo, ono, jedva čekam da izađem napolje, da se opustimo i da nas niko ne gleda, da se puca, a ne da gleda pornić. A, bože, ja ne znam šta je ovo. A, ne, ja ne bih voljela iskreno da on priča tu nekim muškarcima. Jedva čekam da Aleksandra i ja radimo ovo i ono. Mislim da to treba da bude između nas. Da, znam da on voli da gleda te... Kako? Da, znam da on voli da gleda te porno filmove. Imamo šifru. Pričao je on meni o tome. Možda i da snima. I da je probirljiv jako što se tiče toga. Pa dobro, mislim generalno da svaki muškarac bre ovde to i gleda i to nije neka tabu tema, ja mislim toliko, pa šta da kažem više. Ali kad ga čuš da ovako priča sa takvim žarom da opisuje... Pa da, on voli to, prosto, kako da ti kažem, Darko, loži se čovek na to. Mislim, ono, voli, uživa u tome, šta da kažem drugo. Ali misliš da mu ti nisi dovoljna ili... Pa ne smatram da mu nisam dovoljna. Da ne možeš u potpunosti da zadovoljiš neke njegove maštarije i apetite. Pa Darko... Pa ne znam koji su mu to apetiti koje ne mogu da zadovoljiš. Nemam pojma. Znaš, ispade onako, ti maštaš o seksu sa njim, on mašta o vapiš, a on vapi za pornićima. Ja sa njim, a on o pornićima, da. Ne vapim ja za seksom sa njim, to je budalaština, nego eto, to je puštan taj klik. Ali neće čak da se znoji u polijesteru. Imali smo mi kad smo bili u Majdanu, mislim sad kad već me vučete za jezik. Samo ja neću pod Jorganom da se mlatim tu Jorgan Panina, to mi je ono već seljač. Joj, Darko, mene ovo toliko neprijatno večeras, ja ne znam što je ovo sve neke seksualne teme. Ja više ne znam što da kažem. Pa najviše se priča onome što ti fali izgleda. I pa dobro, da, izgleda. Ne smeta mi što priča ovo sa muškarcima, mislim da napolju verovatno muškarci tako kad sednu sa društvom, ja vidi što sam video ovu, što je dobra riba, gle ovo, gle ono, naravno... Rinčer kapo! Ja sam gledao Fornića sa 16-17 godina, ima, ali ima jedna teorija... Da, Fornići trajali 2 minuta, ona je imala se vrući kaj, vrući kaj! Ne, on je malo...